Hvala, predsedavajući. Kolege i koleginice, narodni poslanici, koalicija Moramo zajedno neće podržati zakon o rebalansu budžeta, a to pre svega iz sledećih razloga. Rebalans budžeta radi se naime u momentu kada je ostalo još par dana do usvajanja, odnosno novog predloga zakona o budžetu za narednu godinu. Takođe, budžet, odnosno završni račun ili zakon o završnom računu iz 2021. godine još uvek nije usvojen, a nije ni podnet završni račun. Ono što je ovde zapravo jako bitno je, a to je samo obrazloženje za donošenje ovakvog zakona o rebalansu budžeta. Naime, u obrazloženju stoji da je se ovaj zakon donosi u skladu sa članom 167 Poslovnika o radu Narodne skupštine. Naime, po hitnom postupku se isključivo i jedino mogu donositi zakoni ukoliko postoji opasnost od okolnosti koje se nisu mogle predvideti, a prouzrokovalo bi štetu po rad državnih organa i organizacija. Takođe, u obrazloženju zakona imamo nekakvo slično objašnjenje da bi rad državnih organa i organizacija bio naime poremećen, te da bi se u tom smislu stvorile i izvesne poteškoće u finansiranju rada državnih organa. Ono što je, pa svima čini mi se jasno ovde, da se zapravo ovde radi o tome da se povlače izvesne rezerve i prebacaju novčana sredstva za finansiranje, kao što smo to imali prilike da čujemo i na prethodnoj sednici, rada 4 nova ministarstva i rada 3 nova ministarstva bez portfelja. Naime, u samom budžetu su izdvojena određena novčana sredstva iz kojih se evidentno vidi da se radi isključivo o zaradama za rad tih ministara i ministarstava bez portfelja, kao i za materijalne troškove. Ono što je takođe ovde danas rečeno je, naime, ministar finansija nam je rekao da vlada vodi računa o svakom dinaru. Ono što je evidentno, a naime i posedujem takvu informaciju, fond PIO iz koga će se navodno finansirati povećanje penzija u iznosu od 9%, jedva krpi svaki mesec, naime, novac za isplatu tekućih penzija i davanja. Ono što je evidentno, a što zna i sam ministar finansija, je da najveći broj zaposlenih u fondu PIO čine zapravo zaposleni sa srednjom stručnom spremom, čija zarada iznosi 44.000 dinara. Znači, to ne govorimo ovde o prosečnoj zaradi s kojom ste se onoliko hvalili. Ono što je takođe jako bitno i ključno je da je ovaj zakon, rebalansu budžeta, bio transparentniji, da je građanima rečeno šta je urađeno, da je građanima odgovoreno koliko je ostavljeno u rezervama, čuli smo ovde neku cifru od 3 milijarde dinara. Pitanje za ministra finansija je šta ukoliko se desi bilo kakve druge nepredviđene okolnosti, da li će ovih 3 milijarde dinara biti dovoljno za sve ono što ste planirali ovim rebalansom budžeta? Hvala.